kako je ovo prozivka bila? Ono što si mi rekla, da meni sve uspeva iz prve, bukvalno si to me povredila. Neko će sad nad mojim životom kao super, kako bi ja volio tako i ostalo, a meni, ja se opet s druge strane divim kad čujem da neko radi isti posao 35 godina. Dobrodošli u Fusnota podcast. Ja sam Aleksandra Petrovski. Ceo svoj profesionalni život bavim se postavljanjem pitanja. Najviše me zanimaju priče iza priča i logika iza razmišljenja. Tako i nastao ovaj podcast u kome razgovaram sa celoživotnim učenicima. Amico Fusnota je Culke, globalni provider inovativnih usluga. Hvala im za ovaj vetor leđa. Također hvala i svima vama koji ste jednokratnim donacima na PayPalu podržali dalje kreiranje Fusnote. Moj današnji gost je Stefan Lalić, bivši fudbaler, preduzetnik, pisac i copywriter. Pričat ćemo o njegovim lutanjima i traženjima, o uspešnim i neuspešnim pokušima da njegove ideje zažive, ali i onim idejama čije će vreme tek doći. Stefane, zdravo i dobrodošao. Zdravo, bolje te našao. Počet ćemo od tvog detinjstva, ali od kraja zapravo toga, od fudbala. Ti si celo svoje detinjstvo i ranu mladost trenirao fudbal, tvoj tata, tvoj brat, tvoj deda su fudbaleri. I zašto i kako ti odlučuješ da prekineš, odnosno kako se zapravo osjećaš u tom trenutku, jer to je praktično deo identiteta na neki način. Kako se osjeća sad kad sam prestao igram fudbal? U tom trenutku kada završavaš fudbalsku karijeru, kada smatraš da nećeš biti... Da, ne znam je li si ti nekad nešto trenirala, da li može da se relatuješ. U suštini kad odrastaš kao sportista i sa ubeđenjem da ćeš postati profesionalac, nekako kad, baš sam to pričao skoro ovim mojim polaznicima na projektu, osjećaš se kao da ti fali jedan deo veliki tebe, tvog identiteta, jer si ti ceo život odrastao s tim da ubeđenjem da ćeš ti postati to, da će to postati tvoja profesija. Dakle, sad ja kad se setim, to je ona priča kad sam kupio prvu knjigu. Idem sad bulevarom, šetam i ono kao da ne znaš šta ćeš postati. Nemaš tu neku viziju koju si ti predeš, jer pored toga što si izgubio deo identiteta, izgubio si veliki deo nekog svog truda, odnosno truda ka nečemu, što je... Mislim da je jednako važno kao ta identitet o kom ti pričaš. Mm-hmm. Tako da se osjećaš dosta praznikovo. Ja mislim da kao društvo generalno, sad kao neke primjere pričam, treba se bavimo tim, je stvarno, mislim da psihološki, jer znam dosta fudbalera koji su prestali sa igranjem, koji ne mogu da nastave da uvate korak dalje sa životom. Tako da mislim, stvarno bi bilo super kad bi se neko pozabio tim i možda malo usmerio te ljude. Mm-hmm. Kako si ti uspeo da, sa koliko tačno si prestao da... Sa 19 godina. Da, to je negdje i kraj srednje škole i tako dalje. Kako ti zapravo pronalaziš, meni je vrlo interesantna ta priča, ali da ne pričam ja tvoju priču kao to, da si zapravo imao tako kao mlad čovjek ipak nekako svest da treba da pronađeš nešto što te, pa da kažem, neki način dovoljno radi kao što te radio taj fudbal. Pa kako prolaziš kroz to? Nije to svest, to je... Mislim, sad verovatno to ima dosta veze i sa mnom kako sam lik, a verovatno i s tim što sam pričao malo pre. Dakle, ti živi život sa nekim ubeđenjem, nekom strašću, trudiš se i tako dalje. Mislim da se ono navikneš na to, napališ se i onda tražiš nešto drugo. Tako da taj period u kom ja nisam imao to nešto koji je trajao do marketinga, u stvari ja sam umeđu vremena kad sam prestao igrao fudbal, kad sam kupio svoju prvu knjigu sa 19 godina, famozna priča, ja sam se napalio na književnost i na pisanje. Ja sam kao maštao, sad ću da budem neki pisac koji će da živi od pisanja. Međutim, u našoj zemlji to ono, malo verovatno. Pa, ali sam opet... Na ovom gornom području praktično jedino je Ivan Ergić bolji sveukupno pisac i fudbaler od tebe, je li tako? Tako da to uopšte nije tako loše. Ne znam, morali bi to da vidimo. Da se vratim na priču. Dakle, meni je to kao... Osjetio sam tu na neki način neku strast i kao da ja opet ono mogu da dam celog sebe u to nešto što je sada književnost. S obzirom da, kao što se rekao malo pre, nisam bio dobar đak, nisam čitao ništa kao mali. Imao sam, to je zanimljivo, u jednom momentu u školovanju imali smo zamenu profesora, pošto sam ja bio
ono, dobar đak u osnovnoj školi i srpskog. I pismen, ja sam mogu dobio trojke, a napišem ga za 5 minuta, napišem 3 pismena za čas ili dvočas. I došla je zamenica, ja sam jedini dobio peticu, ona meni rekla kao to, tipa peti razred. Kao ovaj, mislim da bi ti trebao se baviš pisanje. Ja rekao kako pisanje, ono s loptom šutiram, lomim prozore tamo. Ali mi je definitivno ostalo u glavi ta njena, te njene reči, kao i to da znam da meni dosta lakše ide nego drugima. Tako da verovatno je tu postojala osnova za ovo što radim danas, kao da sam napisao 200 knjiga, ali nema veze, eto, za pisanje. Ali da imaš dobar skor isto tu, prvi objavljeni roman je bio u izboru za Ninovu nagradu, to kada si imao koliko, 23-24 godine. Da, 20 sam ga napisao. Tako je, da. Kako dolaziš zapravo do tog momenta da ćeš ti da napišeš roman, da on bude objavljen, da i na kraju dana da bude u tom užem izboru, okay, ali taj moment da ti... U prvom krugu. Ove, ali to kao, da ti pronađeš izdavača i da nekog ubediš, majke mi, treba da izdam ovaj roman. Je li pitanje ideja ili izdavač? Samo da znam, ideja za knjigu ili ne, sve hoće? Ne, hoću da kažem, samo priči. Kako je taj proces išao da ti kao ono, budiš, imaš dovoljno uverenja da je to nešto dobro i da ti drugog ubediš da je to? Nemaš uverenja, ti se trudiš najbolje što možeš. I onda nađeš nekog ko će da se zebe i da izda, šalim se. Onda tražiš tim rukopisom, ono, šalješ ga i tražiš ko će to da objavi. Pogotovo kad si mlad i neiskusan, ti ne možeš da proceniš da li je to što pišeš dobro. U stvari, baš kad pričam sa ostalim ljudima koji pišu, to je negdje normalan put. Ti kad napišeš nešto, bar se mi je tako dešava, a i kažem i mnogi drugim s kojima sam pričao, tebi je to super. I onda prolazi vreme, ti sazrivaš kao pisac, tebi to postaje bez veze. Ja sad ne znam, kad bi uzeo pročitan tu knjigu, verovatno bi ono pola, više od pola ispravio. Tako da tebi u tom trenutku to strava i ono, nije ti teško da veruješ. Kako prolazi vreme i ti napreduješ, vidiš da ono može dosta bolje. A da li koliko sam ja shvatila, ti zapravo nisi napisao roman Reformator pre nego što si otišao pred izdavača, nego si imao dogovor, ali tako sam shvatila, dobro. Zato što sam ja, roman je moja druga knjiga, ja sam znači Donaličnu istinu, moju prvu knjigu objavio za knjižnu omladinu Srbije. A pitala si me kako, znači dobio sam kontakt od prijatelja, kao ja sam tamo objavila, proba i poslao, prihvatili, to je to. Tako da sam ja već imao izdavača za taj prvi roman, odnosno drugu knjigu. E sad, kad bi, pošto završavam, završio sam četvrtu knjigu, mora da pohvalim Sanju koja je radila lekturu Sanja moje gnezdo, ali i da ju se zahvalim ovom prilikom. Ali lektura nije gotova zato što, sad se vraćam na onu priču, zato što ja nisam zreo pisac i dalje. Sad kako i zašto, ne znam, ja mislim da ono, kada pričamo kao marketingu, postojimo i tako to, mislim da sam tu stvarno dostigao neki nivo da ja mogu sam za sebe kažem da ja mogu i da predajem, imam osjećaj da jako dobro to radim. Za razliku od književnosti gde i sam, baš kao Sanja mi je rekla kao ne znam da kada ću biti iskrena, kao ne želim da te povredim ili šta god, mislim da kao treba još malo da se povredim na knjizi. I ja sam rekao da apsolutno vidim i ja sam te delove na kojima treba se radi. Tako da li ću ikad postati zreo pisac, ne znam, znam da ću se truditi jer ono to volim da radim i u tom uživam. E, ovde mi je sad interesantno u razgovoru, jer se sa njom i ti si to shvatio nekako, kažeš, kao ja nisam, treba još da radim na ovome i neću da objavljujem. Ali s druge nisam strane... Rekao da neću, rekao u ovom trenutku. Da, u ovom trenutku neću, da. Ali s druge strane, znaš, ti si u preduzetničkim vodama već nekoliko godina i to je kao, nikada neće biti niti savršeno, niti završeno i treba da pustiš proizvod ili uslugu da ima različite ono iteracije i da se nadograđuje na tržištu praktično. Znaš koliko je to zanimljivo, zato što ti imaš sad dvostruki život. Da, ja imam četvorostruki život, ne znam ni sam više. To je baš, sad skačemo s teme na temu, ali mislim da je jako važno. Mislim da je to super moja osobina, ali opet kao kada ja pogledam neke druge ljude, pogotovo ne znam, tako sam utisak stekao za mnoge tvoje goste. Meni su svi oni kao, kako su ozbiljni, kako su ono kao detaljni, tako mi ostavlja utisak. I onda kao uvek se ti diviš nekom ko nije kao ti. Ja sam u 90% slučajeva 90% super lik. Znaš, kao meni, razlika između 90 i 100% je ogromna i zahteva mnogo resursa, a 90% je 90% sjajno je 90% sjajno. To je dalje dovoljno dobro. Što je, na primjer, za preduzetništvo
u kom ti imaš ono 1000 zadataka i 1000 ono različitih stvari treba da budeš i osobina da imaš, mislim da je ta moja filozofija meni omogućila da radim tako brzo i čak i neplanski ponekad stvari i srcem kao što je projekat i da se snađem i da plivam i da budem agilan i tako dalje. Ali sad da napravim paralelu, što se tiče s pisanjem, znaš kao, pisanje je moj izbor, nemam nikakav pritisak, nisam i dalje postao ono da mi plaćaju pa da me uslovljavaju. Jel to kažeš sa žaljenjem ili kao ne, super mi je? Ne, šalim, ne znam. Ne. Znaš, kad si me pitala pre 3 godine, rekao bi sa žaljenjem, ali sad kao nakon iskustva koje imam u životu, ne znam. Ali sam zadovoljan što ja kontrolišem. Ono, želim da pisanje zauvek ostane nešto na što ću samo ja imati utjecaj i kontrolu. Tako da u tom smislu, opet, ali opet bi to podelio na, znaš kao, razvoj likova ili priče, dosledan, ne može da spada Da sad govorimo o fikciji u kojoj pišeš, da. Da, ne može da spada u tih 10% koji nisu dovoljno dobri. To mora, to je osnova, kao i za sve život, to mora bude dobro. Sad, da li će, ne znam, stil ili neke rečenice, to o tome možemo da pričamo, o tome bi mogu da progledam kroz prste. Ali kao, znaš, kao taj razvoj i to što treba, što je okusnica neke knjige po meni, treba da bude zrelo. E, kako sad recimo pristupaš tome? Kažeš, ok, ovo je dobro, ali nije... ovo je dovoljno dobro, ali nije sjajno kako ja želim da budem. Kada pričamo o romanu. Kako dolazim do zaključka? Ne, hoću da kažem i sledeće sada. I onda kažeš, kako sada radiš na tome da to bude izvrsno? Sad ćemo da vidimo. Ok, ali kako si pristupio, imaš neku ideju, pa Sanja, ne, ti je dala takvu povratnu informaciju, ti si rekao sad, jeste. Moram da kažem samo da u Sanju imam i Miku koja je posljednje 3 godine radi ono doktor nauka književnosti koji je posljednje 3 godine radi sa mnom i baš kad sam bio kod Minića u podcastu, ja sam tad pisao roman za koji definitivno nisam zreo. Jako je ona govorila i pratila me kao iz glave u glavu, kao okej, dobro je, dobro, idemo dalje. I ja sam posle 4 stava rekao, brate, jednostavno ja nisam spreman sad za ovo. Mislim, ja mogu da ga uradim, ali neću da ga odrađujem, jer mislim da je jako dobra priča. Tako da, sad da se vratim na tvoje pitanje, ne znam, ono, prepisuje se. Prvo treba da ulazim u to strpljivije, jer sam izuzetno nestrpljiva osoba. Treba da ulazim u to strpljivije, vjerojatno s više ljubavi i da više konsultujem ljude koji su tu za mene. Mm-hmm. Sad šta će da bude, vidjet ćemo. Da, to je bilo neki kao tvoja ideja, kao plan, kao ovo nije, nisam ja zadovoljna potpuno ovim i ovo je moj plan za buduće. Da li si vremenski oročio to? Mm-mm. Mislim da bi, da i to sebi uradim, da bi ostalo bi samo duks od Stefana. Tako pa, da ne pertlice od duksa. Da, tako da ne mogu sebi to da radim sada. Stvarno imam, eto i to, kao ti prioriteti u mojom životu, u mojoj glavi su dug bili vrlo jasno izdefinisani, što koliko god s neke strane ono pušao sam sebe i u nekim trenucima bio sam sebi ono najveći neprijatelj, toliko kao da, kako me Bog savršeno napravio. Tako mi je dao ono, u nekim... Usta moja, hvalite me, dobro. Ne, nego da se mučim, završim za mučenje. Tako mi je dao te super ono stvari koje mi kao olakšavaju da ja guram dalje, kao što je to prioriteti. Znači ja sad da natrpam sve na sebe, vjerojatno bi ono prso od količine pritiska. Znači imam to da mogu da pušujem, a imam i to da znam šta kad se... Kad treba da prikočiš, da. Šta se kada radi i šta se kada ne radi. Da bi se mučio konstantno. Jel to nešto kao, kako zapravo si to nešto što je tvoje urođeno, kažeš tako me Bog stvori, je li to nešto što je tvoje urođeno ili si vremenom na putu naučio? Ne, apsolutno urođeno, apsolutno. Kao i moj mozak koji, znaš kako je zamišljen moj mozak? Kao roj pčela, košnica. Ne, slavija, moj mozak je slavija i pandur koji stoji. Da, i koji stoji kao informacija, dolazi kao... molim te kao prihvati ovu informaciju, stvarno mi je važno i znaš istorije, volio bi da znam, im kao pa šibri, ti ne možeš da uđeš. I onda dolazi nešto što je meni lupan za biznis važno, i on samo kao te lična karta, ma ne kao prolazi, razumiješ, samo ulazi. Tako da on odlučuje šta će da se pamti, šta neće. I ja sad žalim, imam i, ja ga zovem moj duhovni vodič, iako je stvarno zapravo moj prijatelj. Mislim, završio je kurs za art terapiju, tako da i malo radimo na tome, Srđan Plavšić u pitanju profesor. I ja njemu sad kao, mi četamo šumom i tako kao filozofiramo. Ja mu kažem, Srki, brate, moj mozak je ono, ja ne mogu zapamtim ništa što hoću, a ono što znam da mi je važno, ne trudim se samo, ja znam da nikad neću zaboraviti. Ali kao akcenat je na to što zaboravljam sve,
I on kaže, Stefane, ti ne zaboravljaš, tvoj mozak oslobađa prostor za kreativnost. Super, da. Profesor srđan, da. Da. Ovaj, morat ću i njega da pozovem u podcast. Planirala sam njegovu suprugu da pozovem. Da, pozdrav za Sonju i srđan. Tako je. Hajde da se vratimo na sad taj deo. Ok, ti sada sa 23-24 godine doživljavaš nešto što i neki mnogo iskusni pisci, priznanje kakvo neki mnogo iskusni pisci nisu dobili, jer ipak je Ninovana ulazak u izbor za Ninovu nagradu. Pa jeste, s obzirom koliko se knjiga kao godišnja ono, izda, jeste neki uspeh. A nije da je to bio u tom trenutku baš neki tvoj cilj sa kojim si išao? Za tako nešto kao možda jeste dugoročni, ali kao ne sa tim romanom. Je, da, mislim da najbolje stvari se dese, kada, bar meni, kada kao eto samo ono, samo ih uradim bez nekog velikog sad tu mudrovanja i planiranja. Tako i brzo knjigo. Ja sam u stvari, pričali smo o tome, to je meni, moj sedmi pokušaj, da, tako da ono što si mi rekla, da meni sve uspeva iz prve, bukvalno si to me povredila. Tako da to bio moj sedmi pokušaj, ja sam ga napisao za 7 dana, jer je bilo brate, ja sam stigao do pola, znači sad, ja sam ga pisao 13 sati dnevno svaki dan, 7 dana izvršio. Znači sad ne smem da sjebem ono sedmi put, znači piši i završio. A šta je sa tim prethodnim rukopisima? Nisu bili dobri. Mm-hmm. E, to je sad isto smešno. A čekaj, je li ideja, ne, to samo naravno iteracija, tako ne, je? Ne, uvijek je nova ideja. I sad, pošto sam ja živio... Šta radiš sa tim idejama? Ma bacam ih, šta radim. Pa kako, čuvam kako ti žao? U kući. Pa nema. Ne, a šta kao nije bila inicijalna ideja, dobra postavka, fabule ili... Mislim da ja nisam bio zreo, mm-hmm. apsolutno, a očigledno nije bila ni ideja dobra. Mm-hmm. Meni je baba bila dosta važna u životu i ja sam to u tom nekom periodu kad sam pisao i čitao, kad sam krenuo da pišem i čitam, živeo kod babe s babom, kad sam prestao igrao fudbal. I onda ja tu sad, a baba je ono pročitala Boga oca. I onda ja čitam zato što sam pisao te moje pokušaje, ono baba, kao, zato sam je najviše volio i pošto, koje ono bukvalno i knedla stoji, ali mora mi kaže Stefani, nije dobro. Tako da sam onda ja smorim i kao nema veze, idemo dalje. Tako da to je to. I otkud sad ti u tom trenutku odlučuješ da ideš u Italiju da 40 dana budeš beskućnik? To je meni recimo vrlo zanimljiva epizoda iz tog mladog života. A nemam pojma, ono, kao s jedne strane... Mislim, znam da je baba dobro kuvala, tako da nije zbog toga. Ne, to je sad kao najsmješnije. Šta mi najviše nedostalo? Boranija. Ono, kao ja sećam u Firenci... To mi zvuči kao iz filma Kad porasti bit ću kemer. Ne, kao ja u Firenci, kao se mislim na Boraniju, kao jebote se normalno. S jedne strane, znaš kao muškarac mora da se sukolim. Ja nisam išao u vojsku. I s jedne strane, želeo sam da kao... Da doživim neki izazov, baš mi je to bilo potrebno u tom periodu. S druge strane, bio sam izgubljen jer nisam i dalje ono, pronašao marketing ili šta. Nije sad marketing kao marketing važan, nego ta neka moja strast. Jer kao skapirao sam da će mi bar nekom narednom periodu pisanje biti hobi. S druge strane, teo sam testiram svoju psihičku stabilnost i da vidim kako ću ja se nađem, da li sam dovoljno hrabar ili šta već. I četvrte strane, kako će sve da se opodi prema meni. Dobro, kada... da nisi išao u Napolj. Išao kako nisam. Da proveriš koliko si hrabar. Ušao sam u Napolj. U Napolju sam spavao u Napolju. Na autoputu. Da, ja nisam znala. Ja dolazim u Napolj i ulaze ono, brate, u vozove, pljačkaju i to. I izlazim, ne mogu da pričam do sutra. I izlazim i kao idem odmah u Rim, ne znam zašto sam imao se neki razlog, zašto sam želao. Samo sam prespavao u Napolju. I onda sam otišao kao da ne mogu da stavim, pošto sam ja šatorom bio, nekad sam spavao tipa na stanici ili šta god, a nekad u šator negde sklepam, tu napolju sam ga baš uvuku pored autoputa, niko nije mogu da me vidi. I onda sam kao našao mesto i prebleo sam na pumpi s nekim tamo ljudima što su radili. Ima i smešnih priča, ali trajaće da preko sutra. Da sam ovo. Ok, i... Eto, nadam se da si ti odgovorio. Zašto? Pa, jesi, da. Delom, da isprobaš sebe. Ali eto, nosio si šator, nisi morao da zatišeš krevet i da se briješ svaki dan, tako da okej. Ne, tad sam u stvari, tako je nastala moja brada. Ja od tada se brijem kad se ošišam i to je, znači, koliko ima godina? 8 godina. Interesantna isto priča kako ulaziš u svet marketinga. Odnosno kao, eto kao od druga svoje tadašnje devojke saznaš da postoji neki copywriting i da ljudi dobro žive od svog pisanja. Znaš koliko puta pomislim šta je bilo da samo mi nismo zabrajali to večer, ono kao moj život bio, mislim, nevjerojatno sigurno bio skroz drugačiji.
ništa, mi smo kao, eto, bili smo kod nas, i on kao, šta radiš, kao, pa kao piše nešto, sad kao na Facebooku postoje, rekao, molim, on kao postoje na Facebooku, kao, rekao, daj da vidim, i rekao, tebi je osnovno, ti sad dobiješ pare, ono, baš ono smešna klasična priča, i rekao, za koje brendove, ne znam, za neko pivo, za ovo, za ono, i rekao, sad ću ti napišem 30, brate, za pola sata, razumeš, on kao, ajde, kao, probaj, pa mi pošalje da vidim, tako da sam, eto, malo, kao, radio s njim, shvatio i istražio, i tu kreće ono moja neka ludačka posvećenost, gde sam ja ono štampao kod Kevina poslu sve knjige koje sam nalazio na internetu o tome. Stvarno sam mnogo cimao, počeo sam odmah da blogujem, napravio svoj sajt, o tome, sve to znanje koje sam sticao kroz eto čitanje sam delio. I sad je to dosta zanimljivo, naprimer, ja sam igrao u futbol, igrao sam, malo smo pričali o futbolu, nepravedno, ali nema veze, idemo dalje. Tako si ti igrao. ja sam kao, imao sam moju osnovnu poziciju, koja je bila štoper, odnosno defensivac, ali mogu sam da igram sve i neretko kad se iznerviram, odem u napad, igram napred. I bez obzira na poziciju, ja sam stvarno mogu sve da igram, razumem, ali kada gledam sada futbol, verovatno ga gledam isto kao i ti. Bez obzira što sam iz ono trenerske porodice, jednostavno ne vidim. Znači, te formacije, strateški, kretanje, šta treba se promijeniti, jednostavno ne vidim. Za razliku od toga, u preduzetništvu i poslovanju, meni od kad sam ušao u to, nekako ja sam kroz knjige potvrđivao šta ja već mislim o tome. I ono, od početka mi je sve kristalno Skratu jasno si, i sve mi ima koncept, smisla. Koncept, ono, da. Od ozgo sve pobjede. Mi je baš jasno, tako da to je to. Vjerovatno, to je još jedan razlog zašto sam usudio da iako sam kao na početku počeo na blogu, što mi je na kraju dovelo do prvog posla, koji je bio plaćen 0 dinara. Dobro, ali dobio sam neko iskustvo tamo. Dobio sam priliku već posle mjesec dana sam dobio prvu platu, tako da, eto, to je, mislim da je taj opet kao što sam pričala. Kako izgledao taj taj moment kad si ti kao došao, da li si ti njima prišao toj agenciji ili su oni tebe? Ja sam javio na oglas, oni su mi odgovorili, imao sam neki test, sjećam se da napravim baš flyer. Mm-hmm. Ja sam napravio, njima se svidjelo i to je to. I imao si svoj blog praktično kao svoj neki način portfolio u tom trenutku. Da. Koliko si vremena u tom periodu kada kažeš intenzivno čitam i tako dalje, učeći o marketingu generalno, koji je to period? Koliko vremenski je to trajalo? Pa mislim da se tada imao 24-5 godina. Posle Italije se to vrlo brzo desilo. Ja sad imao te neki kao, kad smo počinjali, živimo zajedno, ja sam radio u teretani za 16.000 dinara, što je ono stvarno, radio sam neki part time, imao sam dosta vremena i bukvalno svo slobodno vreme, ono, sam koristio za to. Trajalo je par meseci, ali ja i kad bi dobio neki posao, ja nisam prestajao. To je sve ukupno, ceo taj proces trajao možda 3-4 godine. Mm-hmm. Da sam ja ono, baš sam bio napaljen i konstantno sam nešto gledao blogove, čitao knjige i tako dalje, tako dalje. Kako u tom trenutku kada radiš neke poslove za koje si svesna da su samo da bi platio račune i ostalo, kako u tom trenutku održavaš neki entuzijazam kao je, mene čeka nešto bolje? Mislim da je to pitanje bolje za ovaj period do marketinga, jer baš sam im pričao sa novom prvom druženju ovih mojih preduzetnika. Ja sam jedini čovjek koji je dao otkaz u Vodovodu, tako mi je rekao moj šef. Ja sam, kaže, brate, ja radim ovde 30 godina, znaš da niko nikad, ti si ti normalno. Kao, ono, a što si radio u Vodovodu? Vozio sam kamion 5 minuta dnevno i to je to, to mi je bio posao. Tako znači da sam, imaš i ja Ne, on mali kamion, aha, za koji možeš kao zbe, valjda, ne znam. Snašao sam se, tako da sam radio sam najnezanimljivije ili najuzbudljivije poslove, ne znam, od pumpi, na građivini, ne znam, u tom periodu, svašta nešto. Tako da je možda bolje pitanje za taj period kako sam zadržan entuzijazam. Ne, samo sam verovao, mnogo verujem da će sve biti okej. Tako i u to. Onda sada ti ne zadržavaš se, kada govorimo o radu kod drugim, ne zadržavaš se mnogo u agencijama. To je praktično nekih malo više od 2 godine, je li tako? Pa, do momenta kada je i formalno nastao Ćao šećeru. I sad, imajući u vidu to, kao sad ja sam fudbaler, pa sam onda
ja imam više ne znam šta. Pa privremeno povremene poslove, različite, šta kome treba da se pripomogne, ali definitivno kao ne, nije i to taj moment kada... Pa književnik, ali u glavi. Pa književnik, samo prozvan književnik. Ja, dobro, imaš neka objavljena dela, tako da je to... Jesi zaradio neko od romana tog prvog? Ma, jesam, par hiljada dinara. Ukupno, da. Ba, tako, 20. Onda je agencija, onda se ti odvažaš da uđeš u preduzetništvo. Izvini, nastavljam. Zapravo, ono što nisam rekao jeste da sam, ja kad sam prestao igram fudbal, ja sam radio, moj otac imao agenciju za menadžment u sportu. Ja radio sa njim, tako da sam ja na neki način neko vreme. Tako da sam ja na neki način tada shvatio kako je to raditi za sebe. A pored toga imali smo neki restoran neko vreme isto. Tako da sam ja tu, to je bio neki moj prvi dodir sa preduzetništvom. I znao sam koji je fazon. S druge strane, kad bi me pitala šta je ćao šećeru, sam sebi postavljam pitanje, super. Ja sam najponosniji kada je ćao šećeru u pitanju na promenu, kada je preduzetništvo u pitanju koju sam napravio, jer samo što znam da je ono 100 ljudi ušlo u preduzetništvo zbog mene, odnosno posredno kad su vidjeli kao naše priče i ostalo, ali s druge strane kultura koju smo mi napravili u toj, ne mogu da zovem kompanija, pošto nas ima malo, eto, firmi. I to je baš ono što se meni, bili smo u Mokrinu, bila je neka žena iz Amerike, radili smo kao neki test, ja sam ispuno, ne znam, 90 nešto posto preduzetnik. Stvarno, mislim da karakterno baš dobro pogađam tu preduzetničku strukturu ličnosti, ali to ne znači da sam ja imao priliku da radim u nekom kompaniji koja odgovara mom senzibilitetu, da možda ne bi bio radnik duže. Tako da je to ta neka birokratska forma i neki sistem vođenja i tako dalje su stvari koje su meni baš nisu sviđale i koje sam ja želao da promenim. Tako da je pored tog podsjećanja kako je biti preduzetnik i da meni apsolutno besmisleno u današnje vreme da radiš za nekog drugog, pored svega toga ja sam imao još jedan razlog više, to je da ću napravim neku firmu koja će da ono stvarno vodi računa o ljudima i da ja kao vodeća glava tog preduzeća postavim svoju kulturu za koju ja verujem kako treba se raditi stvari. Da, ali opet da, jesi radio u porodičnoj firmi, ali i dalje neko drugi glavni, tako da ima i tu malo razlike u odnosu kad se i opet si tu, jeste porodični, ali ti si opet i dalje pomalo radnik, ne odgovaraš. Ne, apsolutno radnik. Da. Znači, da. Nula udela u ono glasanju. to sam ti rekla isto da ono prvo predstavljanje Ćao šećeru koje sam ja videla, to je izgledalo wow, bukvalno. I prvi put kad sam onako videla sajt, sve je bilo onako cakum pakum. Sada više nije, to ćeš ne kažeš. Da, ne, daleko od toga, ali za nekoga ko počinje počinje na taj način da razvija svoj biznis, to je to je odlično. I onda sad to izgleda kao, ni Jelena u tom trenutku nemate takvu vrstu preduzetničkog izgleda. Zato ja kažem te, izgleda kao da tebi sve uspeva isprve i Ćao šećeru jeste da napravite nešto veliko, da. Da, Ćao šećeru jeste uspeva isprve generalno. Da budem fair prema sebi, to je jedina stvar u životu koja mu je uspjela sprave, pošto da se vratim malo na fudbal, ja sam promenio 15 klubova, imali smo mnogo problema zato što naš otac to što jeste i svačega je tu bilo i na kraju pored povrede zbog koje sam ja prestao igram, meni se malo to sve ismučilo. Tako da apsolutno mi ništa nije uspevalo isprave, osim da Ćao šećeru. Imao sam pored toga još nekih pokušaja, ali blagih s nekim projektima prema kojima nisam osjećao tu strast kao za Ćao šećeru i naravno oni nisu uspjeli, ali da, Ćao šećeru je prva stvar. Ja sam 6 meseci intenzivno razmišljao da li ću da uđem u Ćao šećeru. Nisam bio dovoljno svestan koliko zaista jeste važno, ono, energetski resurs je vrlo potrošan, u šta ću da uložim svoju energiju, ali sam bio svestan da ne mogu da radim dve stvari u isto vreme ili bar da ne želim. Tako da je taj proces bio jako dugi kad sam dao otkaz u toj firmi koju sam radio. Subjectu je pisalo Ćao šećeru. A da, ovo ću još jednom da ponovim što si ti rekao, jer nekako niko na taj način nije to konstruisao, ali to kao energija je vrlo potrošena. Molim te, znači, ono dva puta da se podvuče. Znači, to uvek svima pričam kao baba, neka se osjećam. Znači, za preduzetnike
prva stvar energija. Sve ostalo posle, znači da li je važnije da se posao uradi bolje ili ovo ne energija, zato što je tebi, tvoja energija vrlo potrošna, a mora se da se troši na ono 100 različitih strana. Da, znači, ja bih možda definisala kao voljni moment, ali... Ne, nije voljni moment, ja hoću, a ne mogu, brate. Znači, kad si u burnoutu, ti hoćeš. Ne, nije to pitanje volje. To sam naučio kroz rad sa psihologom, sad ja kao polivam neku sad u pamet, u stvari ono višegodišnji rad sa psihologom, ne, ono kaže, Stefane, sad posljednji put kad sam bio, ti opet previđaš energetski resurs. Ja kao, da li bi bilo pametno da sad uradim ovo, ovo i ovo? I ona kao, čekaj, brate, stani, ono, kao, kako se osjećaš, brate, i to. Tako da, da energija, ono, naj, kao što je, na primjer, po mojem nekom mišljenju, za, da li ćeš da uđeš u preduzetništvo ili ne. Prva stvar koju, prva stavka je bar koju ja prolazim u radu jedan, na jedan sa ljudima, jeste kvalitet života, kako ti želiš da živiš. To je prva stavka, znači ne ljubav prema poslu, jer ćeš ti možda krenuti kao tehničar, tako ih ja zovem ljude koji rade ono čime se bave, pa ćeš u nekom vremenu postati preduzetnik ili šta god. Prva je kakav ti život hoćeš da živiš, to je za mene najbitnije, po mom mišljenju. E tako isto kad postaješ preduzetnik, prva stvar je energija tvoja, koja je vrlo potrošna, pa sve ostalo. Super mi je zato što si spomenuo i sada to kako se ti osjećaš i čestitam ti zato što si javno, malobrni su muškarci, pogotovo mladi u tvojim godinama, koji kažu, mi nije bitno šta ja mislim. Nije mi bitno šta ja mislim, ali nekada mi je bilo bitnije šta mislim, a sada mi je bitno šta hoćeš. Češ da kažeš da sam počeo da plačem. Ne, to mi je super, zato što, zato što naprosto je važno ne, i za... Ne, to je tužno. Za muškarce da govore o svojim emocijima. Ja te ohrabrujem da nastaviš tako. Ja sam ti obećao iskreni, transparentan razgovor. To sam baš skoro napisao kao... Sreo sam neku preduzetnik koji nije teo da deli znanje. Meni je to, ja hoću, brate, bolji svet. Ako hoću bolji iskreniji svet, ja moram da postanem iskreniji. To je meni, ne postavlja se pitanje uopšte želj. Tužno je zato što pre godinu dana kad bi me pitala da li misliš da sam ja emotivan, ja bih rekao da nisam. Jer ja sam stvarno to verovao sad, kao desile su neke stvari u životu koje su mene navele da shvatim, čekaj, brate, ja ipak ja sam ono jebeno emotivan. Tako da je uz to došlo i to plakanje, ja nisam plakao da mi je baba umrla, što je ono svima najčudnije priče, meni baba bila, ono, i mama i tata. I uskom, kao šta, ja sam to racionalizuo, pisao sam baš i o tome, kao baba će tu umri, ja budu ima 88 godina, naravno će to, ja ću da ono intenzivno cenim i poštujem svaki trenutak, što mi stvarno sam to radio. I kao onda je došlo to, kao jebi ga, znao sam šta će sad, ja ima tu da kukam i da plačem. Onda mi je Jelena tada rekla, Stefane, ali to nije normalno, ajde da idemo na put da ti probaš da plače. Nije se desilo. Ali se desilo prošle godine, mada sam sam sebe nekim pisanjem rasplakao, tako da sam provalio formulu. Tako da da, mislim da sad kao ovaj period života, bar je za mene tako, opet kažem, preloman u smislu, ti sad imaš nekog iskustva, nisi više... mlad i ne misliš da ti možeš da utičeš na sve u svom životu. I onda se desi neke stvari, što je za osobu kao ja koja misli da može kontroliti sve, vrlo poučno, da ti shvatiš da nije sve pitanje tvoje volje i tvojeg htenja. I onda ti se desi, onda shvatiš da ne kontrolišeš ti sve i kroz taj iskustvo učiš, kao što sam eto ja naučio, da ono kao nije bitno šta ja mislim, bitnije što ja osjećam za razno razne stvari, jer s jedne strane da energija je potrošna, s druge strane koliko puta sam mislio, brate, pa se ispostavilo kao ono, kao da nije to baš tako. Tako da sad, kao kako postajem sve stariji, kao mentor, znači prvo Stefane, znači ja sam počeo sam s ovom pričam, da li ti se ide tamo? Stefane, da li ti se ide tamo? I onda kao, da šta će osjećam kad ide mi se, radim to. Tako da ja sam isto sam pisao tome na Instagramu, prilično transparentno, osoba koja je živjela život iz glave. To opet ima svojih prednosti. Jer ja kad, na primjer, ono kao hoću da uradim nešto ili ne znam, ja imam neku ideju, ja vidim apsolutno svaki korak do toga i krajnji cilj. Ali problem toga je što ja ono izgubio sam ono sposobnost da vozim kola jer sam milion puta zamislim, ne znam da idem. Znaš, kao posljednje 3 godine mi se to dešava. Ili ne znam, udom u teretanu, ne uradim vežbu, pola sata priđe neka žena, dečko, jesi dobro, rekao što, pa pola sata se šetaš, rekao, zamislio sam se nešto u romanu, nije ni važno.
Bio si na najdužoj pešačkoj turi u Evropi, u svetu zapravo, ali se dešava u Evropi. Ja pa ne znam da li na svetu, možda jeste na svetu, ne znam. Ovo, dobro, da zaokružimo na 800 km, pa 880. 880, pa sad da li jeste najduži ili nije, da. Ovo, 880. I koliko je to zapravo, kažeš, posljednje tri godine se to dešava tebi, koliko je, prvo, otkud tvoj izbor da vi se učestvuješ u tako nečemu, da se osmiriš, mislim, znam u stvari, ali hajde red da kažeš ti. Ne znaš, veruj mi da ne znaš. Ove, a s druge strane, koliko te, je to stvarno bilo transformativno putovanje? Put transformativno. Opet kada sazriš, malo shvatiš da ništa nije transformativno u životu. Iskustvo obogaćuju, ali promjena je vrlo sporija nego što mi, bar ja to zamišljam. Mm-hmm. Ja sam za Camino čuo, znači kad sam iz Italije, bio sam nekoj divljoj plaži koju sam provalio, pošto sam 23 dana krio od javnosti, onda sam kao rekao, idem kući, ne interesujem, više 23 dana živim kao beskućnik, kako je meni palo na pamet, neću više čujem, idem popijem sad espresso, jer sam ja tad bio Cinque Terre, prelepa regija u Italiji, i tao nekim poljima sam ono spavao, pa me neki čovjek terao, teo zove policiju i ostalo, ako idem, ja mu dokazujem se sebi mogu, popijem espresso, idem kući, ne interesujem. I onda mi ta devojka koja mi je donala kao, pa što ne spaš kao tamo gde svi spavaju, kao ti, nisam znao, ima neka divlja plaža, nije ni važno, između drugog i trećeg sela. I tu sam upoznao neku ženu koja je išla u Austriju, sam posle Italije išla u Austriju, s kojom sam proveo, ono, ja sam je pitao, ja sam čuo razgovor, vratio sam se iz gore iz kafića, i čuo sam da ona ide sutra u Austriju, ja sam prišao, a ne poznajem je, samo sam je pitao, ja želim da idem da vidim jezero Hallstatt, da li mogu da idem s tom? I ona kao, pa kao ne, i tu vidim da se uplašila, ne poznaje me, ono, ja crn, mlad, visok, relativno. I ja kažem, nema veze, kapiram, ne poznajemo se, kapiram da ti je glupo, sve cool, zaboravi, snaći ću se, mislio sam da ću se švercujem, uhapsili bi me lagano. I ona mi priđe posle 2 sata, počinje plače na plaži, kaže, ja sam ostavila samo da tebi mora pomognem, ideš sa mnom sutra, plašim te se, ja sam ono kao, ne poznajem te, treba provajem noć zajedno, ja kažem, nema čega se plaši, bit će nam super, i bilo nam je super, i tu smo se otvorili i povezali, između ostalo, ispričali svoju životnu priču koja je ono jeziva, i između ostalog mi je rekla za Camino, tako sam ja čuo za Camino. Posle sam gledao neke filmove, čitao malo o tome vamo tamo, a ono što ne znaš je da u trenutku kad sam ja odlučio da idem na Camino, ja sam kao bio u fazonu, to je bilo negde na početku Ćao šećeru, sad sam zaborio tačno, nije ni važno. Uglavnom mislim prve godine, tokom prve godine, pre 3-4 godine, nije ni važno. Ja kao živim život svojih snova, znači meni je sve strava, ti da me pitaš da li je nešto menjao, pa ne menjam ništa, meni je super. Znači ja idem kao eto malo avanturu da živim, i kao Jelena nije bila u beskućništu, pa kao da i ona nešto malo, kao se tu prodram. I sad ono što se dešava na highlight apsolutnih Amina je 17. dan kad se meni valjda kortizol isčistio iz tela. Da se ja osjećam, iako i dalje imam 90 kila, osjećam se kao da imam 70. Je kao, jebote, šta je ovo, da li je ovo realno? I kao, onda kapiram, bada ja se nisam stresirao 17 dana, ovde sam ono šetam, s prijateljima super vino, 5 euro flaša, sve je strava. I onda kao, proti, da li ja želim da živim ovakav život, ono kao to, Beograd, ludnica, parkinzi, stres, posao i tako dalje, tako dalje. I kao, ma sigurno ću ja kad se vratim, ja ću to sve ću ja to da promenim, vraćamo se menadžer kada je otkaz, ja ulazim iz tunela u tunel, tako da se ništa nije promenilo, ali highlight je što nikad neću zaboraviti jeste kako izgleda za mene život bez stresa. I koliko je to, mislim da mi generalno nismo svesni toga. Ja opet sve što kažem pričam za sebe, to sam bio na Facebooku pisao, da ne bude ono, da ne ulazimo, bar ja nisam bio svestan. Ono, kao... Dobro, a da li si makar sebi kao postavio, ok, osetio sam u tom trenutku kako to izgleda, da li si to sebi postavio kao neki svoj cilj, hajde kažemo, ja želim da ovo u perspektivi dugoročno živim ili doživim? Jebiga. Opet ima veze sa kompleksnošću moje ličnosti. Da, ja želim i definitivno mir, ono sad kao kad bi podelio moju ličnost, 60% je mir, ali ovih 40%, brate, ne žele samo neke uzbuđenja i da nešto stvaraju. Znaš, najsmešnije u stvari bilo, ne znam, skoro sam nešto bio nekom događaju, upoznao neku ženu, je kao, šta si horoskopu, Jerko, duplo vodolio, i on me gledao, a on, samo što mi je počeo plaći ovako.
Iako što, ti se nikad nećeš odmoriti. tako da da, definitivno to nikad nisam zaboravio i želim da organizujem bolje sada svoj život. Mislim da će se ovaj godin to i desiti. U skladu sa, znači, da mi prvi aspekt koji merim bude kvalitet mog života. A šta za tebe predstavlja stvari? Mislim, svi imamo drugačiju definiciju toga, zato te pitam za tebe. Da ja više nekako, da smanjim koliko je moguće uticaj drugih ljudi i drugih okolnosti na moj neki prosperitet. Eto, i ono, sad kad bi se vratio, na primjer, ja nisam timski igrač, što je možda čudno, jer se preduzetnik možda nije čudno. I sad baš kad sam radio po agenciji, meni je bilo jako naporno raditi s drugim ljudima, jer sam, ja nisam najdetaljniji lik na svetu, ali sam izuzetno brz za sve što radim. I kao navikao sam da radim sve sam i radim sam, da ne zvučim pogrešno, Ćaušiću, napravio s Jelenom, ali mi smo i tu imali šta radi ona, šta radim ja. I kao eto, u nekoj budućnosti bih volao da kao organizujem svoj život oko toga da se ja dosta više pitam za neke stvari. E sad nekako dobro dolazi kao šlagvort to pitanje. Dobio si kompliment možda da si ti tragač zapravo, ali... Od koga? Samo sebe. Samo sebe, ne znam li bio kompliment, ali isto ti takođe rekla jedna žena da si tragač, da celog života tragaš. Ja tu uopšte nisam shvatio kao kompliment. Za nečim, a onda si ti... Ona je rekla da budemo opet transparentni, ona je rekla za ljubavlju, za ljubavlju, pošto kao, iako se ja s mamom imam super odnos, mislim da smo baš dobili ljubav u porodici, očigledno tu postoji neke... Mm-hmm. Mislim, moj porodičan život nije bio baš med i mleko. Da postoje neke raskoraci, tako da ona kad je to rekla je za ljubav. Mm-hmm. Zašto je, ne znam. A da mislim da svi u suštini tražimo ljubav. Mm-hmm. A da si ti rekla da je to, protumači da je to stvari dečački nezdravo rekao, tako to pa bih volila da... Dečački, opet kažem, znači sad mi, neko će sad nad mojim životom kao super, kako bi ja volio tako i ostalo, ja se opet s druge strane divim kad čujem da neko radi isti posao 35 godina, što znam da se meni ne bi desilo u 10 života, jer bi mi bilo dosadno i želeo bi, ne znam, više uzbuđenja. Dao si otkaz u vodovodu, čoveče, kako, šta ima ti više da kažeš? Da, tako da sa tog, bio sam neko kapo, on je upoznan sa neku devojku i ona mi je pitala, i sad pričam, ona mi je pitala, čekaj brate, ima nešto u tvom životu konstantno? Tako da to ti je taj moj odgovor na to pitanje. Znaš, kao tragač, neko ko, ja sam zamišljen tragača, neko ko, okay, znatiželjen je, jeste, to sam ja, ali ide bukvalno ono iz teme u temu, traži nešto, nađi, ne, ide dalje i tako dalje i tako dalje. Nema te posvećenosti koju ja izuzetno poštujem. Tako da zašto sam tako odreagovao, zašto mislim da to nezrelo, jer volao bi da postoji u mom životu ono neka osnova koja je uvek tu i koji neka konstanta u tom smislu u kojoj ću ja da dajem određen deo energije i da ostavim prostor za to moje, ne znam, nisku dozu dopamina ili šta već čini da radim stvari koje radim. E, i sada dolazi ono najteže pitanje. Spremala sam te već dovoljno u 40 minuta. Da, ko si u suštini ti? Ako nisi tragač, šalim se. Prvo, baš je teško pitanje. A drugo, reći ću ti, napravio sam brand dokument za sebe. Ako uspijem da setim, pošto kad sam gostao kod Ivana u live-u nisam setio. Šaljivo, ali karakteran, emotivan, ali psihički jak i stabilan i nada sve iskren momak. To je u jednoj rečenici kako bi ja sam sebe opisao. Mm-hmm. Eto, ako treba još nešto... Ako treba još nešto, to sam ostavići u svoj e-mail i telefon. Šalim se. Ja, zašto ti je ovo pitanje teško? Ti jesi napravio recimo jedan dodatno brand, ali rekao si kao, ovo je brand dokument za sebe. Da. Mada nam je svima teško da stanemo i da se pogledamo sa strane. Ne, nije mi teško se pogledam sa strane, teško mi je da ukalupim sve to što jesam i u bilo koju formu, jer opet, eto, malo pre smo pričali, ja nisam nešto preterano previše detaljan, ali sam izuzetno brz, tako da opet to je neka dimenzija. Znaš, kao 1000 odgovora bi mogu da ti dam na to pitanje. A šta je to što, postoje neki momenti kada zapravo ti kažeš, koji deo tebe
kaže, joj, ko Stefan, jel moraš da budeš rasut na svih ovih strana? I koliko sebi puta stari podsjećaš, tvoja energija je potrošni resurs i tako dalje. Mislim da je to suštinski deo mene koji to radi. A to bi u stvari bilo dobro pitanje kao zašto radim sve što radim. Sad tu odgovori su šarenoliki i da se dokažem i zbog poštovanja i da dokažem sebi da mogu i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim, kao što naš ono kao imaš osobu koja doživi neki uspjeh ili finansijski se ostvari i kao ajde rasteretio sam se u tom smislu, znači svih tih vanjskih tereta koje sam, ili unutrašnjih kojim sam natrpao sam sebe, ajde im sad šta ću da uradim nešto vredno i za sebe što će ostati. Tako da kad bi me pitala, si me u stvari to što sam me pitala, mislim da je suštinski taj deo kao čekaj brate, gde ono, kao što sam pevao na rtanju, pa sam pevao a gde žuriš, a gde žuriš brate, da je lik trči da se popne, znači retard. I ovaj, a da je to taj neki isto veliki deficit nakon igranja fudbala što meni igra izuzetno nedostaje. I mislim da je to ono kao ta potreba odnosno ideja da ja ostvarim tu potrebu da se kroz sve što radim da doživim neko opet uzbuđenje da se na neki način igra. Da, kad kažeš igra, da, misliš igra, ono koje te fizički istrpi, kakav je fudbal ili... Za mene definicija igre, najgori sam društveni igrač u životu za sve. Jer je meni toliko uzbudljivo samo da se igram, da lupam gluposti, da šalim, uopšte mi nije važno pobedim. Niko neće nikada igra sa mnom, pogotovo asocijacije. Za mene definicija igre nešto što ti radiš, a nemaš kao, nisi goal oriented kao u životu za sve. Pogotovo što je meni važno. Više kao zabava radi zabave. Da, da, znači baš me briga da ću ja pobedim, ili ćeš ti je pobediš, ja ću da lupim glupost na asocijaciju i smeću se sam za sebe i meni je to dovoljno. Tako da to šta god, da li to bio trening ili ne znam ja, čitanje ili društvena igra, šta god. Znači to je definicija za mene igre. E, a opet sad tu povlačim tu crtu sa tvojom preduzetničkom ličnošću. Ti ipak si odgovoran nekim novcem, nekim ljudima, nekim resursima, mašinama i šta god, da to ne treba da bude, odnosno da treba da imamo nekakav cilj i da težimo nečemu. Gde sad tu tih 40-60? Kako se tu... tih 40 plače eno i kuće, imaju bronhitis. Nema tu šta. Ja sam kako sad ne izvučeš iz te kože i kažeš ne ja može, sam sada preduzetnik? Da... Ja po mom mišljenju ti... To je opet moj doživlje. Ja bi za moje radnike uradio sve u životu. Ne postoji stvar koju ne bi radio. Ja sam glava te kuće i to je to. Sve se završava na meni što ne može da se reši dole. Ispod mene. Tako da nema, to je, ja sam izabrao, znam šta to znači, znam šta to za mene predstavlja, znam šta mislim da preduzetnik treba da radi, kako treba da se ponaša i to je to, brate, nema tu, nema mnogo sad hoću pa neću, znači moraš. I dosta mi je isto zanimljivo i nadam se da ćeš tu knjigu makar napisati. Kako je ovo poslika bila? Tako si napisao, pa si javno si se obavezao, nisam, javno si se obavezao, ne iznosim sada ovde nikakve detalje iz naših privatnih razgovora, dobre, samo dobre, ono što ti već jesi rekao. Dobro, slušam. Ali, obavezao si se da ćeš napisati knjigu od toga kako ste od inicijalnih 100 evra postale Čao šećer, ovo što je sada. Ta knjiga već ima 500 strana, piše mi u realnom vremenu. Međutim, ono što me čeka je... Stil uopšte nije dobar, nije čitljiv, tako da ću morati da napišem sve iz početka. Ono što je meni bilo važno je što sam zapisao sve te velike stvari, a nama se stvarno puno stvari desilo, ono, preduzetničkih. I ideja moje te knjige jeste da objasnim proces donošenja odluka. Jer... Priča nam o tome, čoveče. Pa napisat ću ono sve, bukvalno obrazloženje zašto sam kao donosio ili mi zajedno donosili odluke koje smo donosili i kako smo razmišljali šta nam je bilo važno i tako dalje. Mislim da kao super su sve te neke biznis knjige koje sam čitao, a mislim za mene je to uvek onaj deo koji fali. Eto, to je ideja moja. Sad koliko će to biti dobro, manje ili više to će ljudi proceniti. E, a kako ti izgleda sada kada se vraćaš unazad, tako
u tom trenutku i super, zato što pišeš u realnom vremenu. Obećavam da ću napisati. Obećavam, dobro. Jer kao, aha, drugačije doživljaj toga, ti ne znaš šta je ono što sledi. Pitaš me u pisanju, u toku procesa pisanja? Ne, nego kada dokumentuješ u realnom vremenu To je baš uzbudljivo. Što se dešava, da, zato što ne znaš šta sledi, zabeležiš tvoju tadašnju emociju, stanje svesti, kako god, da. Da, ja zabeležim šta se desilo i ono da mi bude sveže, mada nisam to radio u posljednjih par mjeseci, mora priznam, ali imam kao glave da ne zaboravim pa ću napisati. Tako da da, napišem i čekam da im, ja uvijek imam neki plan kao šta bi volao da bude sljedeće, međutim nije se baš sve odigralo kao što sam planirao sa mojim poslom, ali dobro, idemo dalje, sve je to neka nauka. Ja. A kako se ti upuštaš sa malo finansijskih resursa u tako neki posao? Mislim, okej, mi sada vidimo kako veliko izgleda brend Ćao šećeru, ali to su mali... Ja mislim da to uopšte nije strašno, kao što... Mislim, naravno da ti postoje stvari koje ti ne možeš da radiš malo para. Ne mogu da budem zubar ako ne kupim stolicu, na primjer. Ali mogu da pokrenem brend koji se bavi nekom proizvodnjom i prodajom kolača. Od kuće sa 100 euro da napravim neki logo, napravim stranicu na Instagramu i krenem da vidim šta će se desiti. Mislim, to je Lean Startup business model koji je sve popularniji. I zapravo mislim da, prvo što je pametno jer ti ne rizikuješ mnogo, drugo mislim da je strava zato što ono kao očekuje se angažovanje od strane tebe, da ti to izguraš. Tako da, da, sad kad bi kao započinio neki novi biznis, vjerojatno bi to krenuo sa više kapitala jer iz prostog razloga energije koju smo pričali malo pre, skratio bi sebi neki put, uštedio bi sebi dosta energije. Tako da to je apsolutno jedini razlog zašto bi sad drugačije postupio. Dobro, ali to je isto bio neki kamino. Apsolutno, i sad kao da nisam ja to sve prolazio, ne bi mogu da pričam danas ljudima o tome. Da, zašto sam te ovo pitala? Zato što uglavnom kada mi krećemo u neki, pogotovo kada imamo ideju da razvijemo neki sobstveni biznis i ostalo, imamo naravno megalomanske ideje i ti jesi na neki način, hej, ja hoću da napravim takav proizvod koji je, koji će biti prepoznatljiv svuda po svetu, ali opet s druge strane, me neki resursi ograničavaju u tome i mnogi se u tome obeshrabre. Zato mi je bilo, zato sam te pitala zapravo pitanje. Mislim da se tu vraća na tema, na pitanje zašto ti to radiš. Znaš, kao, jer kad znaš zašto nešto radiš, Koliko puta si na repeat puštao Simona Sineka, priznaj. Ne, čak sam ja odavno dopunio to njegovo zašto, ali pričat ćemo o tome drugi put. Koliko puta sam na repeat ponavljao svoje zašto, da, jesam i to zašto, mislim, ti ga otkrivaš kao vremenom, pa čekaj, ja hoću i ovo, pa ja radim zbog toga i tako dalje, tako dalje. Ali dokle god znaš, mislim da to oslobađa prostor za trud. Ti kad nemaš zašto, ti nemaš, ti se trudiš na pamet i ono kao, znaš, to vrlo je potrošna energija, tako da se to neće završiti uspešno ako mene pitaš. A kad imaš kao taj prostor koji je tvoje zašto, mislim da možeš iznova i kad uđeš u burnout, kao što sam ja u burnoutu, imaš čemu da se vratiš. Znaš. Pokrenuo si nedavno projekat preduzetnik u preduzetništvu. Zbunit će se ljudi, to je kriza identiteta. I rekao si kao, aha, dobro, možda jeste malo moja greška, zato što nisam osmislio kako ću da skaliram to. I je li to onaj moment koji tebe nekako drži? Kao, ej, ovo je super igrica, kao, oni zabavni deo Stefana, kao se sad baš raduje. Kako da življaš zapravo? Ja sam tu došao, znači došao sam kući i kažem, neki posljednji period mog života nije baš najopušteniji i došao sam kući i rekao sam, čekaj, brate, ajde, sad ću da uradim nešto kad se dajem za sve i svakoga, a sad ću da uradim nešto da probam da uradim nešto za moju dušu, jer ja stvarno sve što radim kada pričam u preduzetništvu, stvarno to i pogotovo kada radim s ljudima, ja se tako osjećam lepo, ja imam racionalizaciju za to, ali možda i ne treba jer se stvarno osjećam super. I kao da ne postoji, znam koliko je podrška potrebna, ja volim da pričam o tome, kao neko sve se skopilo, ja sam došao kući bukvalno za 5 minuta, sad ću ja to da organizujem, mamo tamo, razmišljao sam nešto ranije o tome i poslao u etar. A ono što nisam očekivao je da će biti, postoji trenutno neka lista čekanja koja meni
elitistički na maks i uopšte nije fazom koju ja volim da formam. Mislim, ja volim neformalnost više od svega. Ali sad, kad sam ja pisao taj post, da, doželjao sam to kao grešku, sada nakon prvog skupa koji se desio u četvrtak, kapiram da nisam mogao ni da pretpostavim kako ću dalje da razvijam ovu priču, a sad imam dosta bolji utisak u tome, pa vidjet ćete već. I to si, ajde objasni nam sad taj moment kao, nisam očekivao, bez obzira što se ti i neko vreme uporedo sa, da kažem, pojavljuješ se i brendiraš se kao konsultant ovaj preduzetnički i rekao si malo pre na početku da je dosta ljudi motivisano vašom pričom o Ćao šećeru se pustilo u preduzetničke vode i razvija nešto svoje. Ili mojim pisanjem na Instagramu. Tako je, da. Kako ti sad izgleda kao ovaj čitava ta priča, kako je dalje zamišljaš? Pa sad opet nezahvalno, nisam pričao s mojim polaznicima, pa sad kao, ali pričat ću sledeće. Dobro, gledat će ovaj, oni, da, pošto da, ću da, biti da, malo kasnije posle sastanak. Super, ništa, znači imao sam ideju. Naravno, želim da čekiram koncept s njima. Ja sam kao zamišljava, da to je Peter Pan, klasičan. Ja sam tu zamišljao da bude skup i da ćemo mi da pričamo i da se družimo, a onda ću, ne znam, ja da predajem nešto na neku temu ili ću da napravim radionicu kako da pravimo brend ili šta već. I to će sve biti uvijek zajedno i sve će bude veselo i strava i tako dalje, tako dalje. Međutim, ono što sam, sad kao to, oni ni ne znaju, mi se družimo, prvi je događaj i sad mozak kojim ja ne mogu da isključim i samo na pola ja počinjem da shvatam da je njima ta međusobna povezanost i ta zajednica i to da imaš s nekim da pričaš mnogo bitnije od svega drugog. I da to što bi ja sad ufurao i neku radionicu, pogotovo svi su ono, došao je čovjek koji, ne znam, digao, ne znam, par investicija nekih ogromnih, do dečka koji nema pojma šta će konkretno raditi, ima neku ideju za majice, ne zna ni kako, ne zna ništa. Znači, veliki je disbalans. I sad bi ja kao, kako ću da, zašto bi ja furao neku temu kad možda svi neće imati biti isto zainteresovani. Tako da planiram da ovaj projekat događaj ostane neformalan i da se ljudi druže i da mi pričamo tako na neke teme kao što smo pričali, znači da ne bude radionica edukacija, a sad u nekom trenutku da li ću, ja ne želim da obećam, znači ne drži me za reč, da li ću organizovati neke radionice na konkretne teme, to ćemo da vidimo. Ali svakako je, znaš kao kad sam gradio Ćao šećer i kad sam ljudima pričao, osjećao sam u stomaku da će nešto da bude, da će da se desi nešto toga. E, isti mi je trip za ovo. Znaš, pogotovo kad sam video koliko je njima stvarno važno da imaju, da pričaju i međusobno. Znači, nije bilo sad kao ja sam narator i opet sam mi rekao ja sam odgovoran. Znači, ja moram da kontrolišem narativ da bismo svi dobili što više vrednosti. Tako da izvinite ako vas nekad prekinem. Vi plaćate da budete ovde, to je moja odgovornost. Ali se dosta puta desilo da neko nešto kaže i drugi subaci sad sa nečim, pa treći ja ne sećam, puštam jer stvarno to što se priča ima smisla i na kraju krajeva tako se povezuju. Tako da eto, to ti to. E, koliko si paralelno sa razvojem, ali govorimo sad o onom biznis delu, koliko si učio zapravo, a sad to prenosiš znanje drugima i kad si imao zapravo vremena da učiš pored razvoja Ćao šećeru, o preduzetnici, mislim, ima tu gomiletina stvari. Mislim, najviše učiš kroz iskustvo, tu nema šta, ali s druge strane, ja sam kao sada, da, radim i kao konsultant, a meni je suludo da ti radiš bez pomoći. Ja sam za pre Ćao šećeru, zna i Ivan i sa Minićem sam pričao o tome i njega sam konsultovao, odnosno zvao da me konsultuje kada mi je trebala pomoć. Ja sam pričao sa, ja mislim, 300 ljudi. I imam tu sreću da upoznajem i da imam oko sebe neke ljude. Sad kao, ja imam 4 osobe s kojima pričam kad imam neki problem u poslovanju, koji su iskusni od mene. Znaš, kao, meni je suludo da ti to nemaš, a u preduzetništvu si, pogotovo ako si mladi i neiskusan. Tako da, s jedne strane, učio sam uz pomoć tih ljudi koji su me savjetovali, s druge strane, učio sam kroz čitanje i istraživanje i s treće strane, kroz praktični rad. Definitivno je to najbolje, ali kao što da ne uzmeš od svega pomalo ako možeš. E, ali kako sad taj moment
svi oni imaju različite poglede na, ne u 100% procentu, ali recimo ti kažeš, pričaš. Ponekad. Kada govorimo baš o nekim detaljima i gde je moment da ti treba da doneseš, ti i Jelena, treba da donesete odluku u vezi sa poslom. Otkrio sam hak. Znači kad imaš, bar se tako kod mene dešava, kad imaš da neki izazov, koje god je prirode, prva osoba koja ti padne na pamet s kojom da pričaš, ta osoba će ti dati najbolji savjet za tu konkretnu stvar. To je sad ipak onaj moment intuicije. Malo, da ideš na isti. Mi smo ugušili intuiciju u modernizmu. A to je stvar koju bi ja volao da, eto, ako me pitaš neku moju želju, da vratim taj instinktivni osjećaj. A imam, izuzetno je izražen. I spasu mi život par puta, tako da ovaj, život ili... Živu, ukolno život. Znači, donosiš neki... To je prva stvar, da zaokružim, da budem precizan. A druga stvar je, opet oni imaju neke svoje polja, ono, postovanja kojim se bave, i onda naravno da, kao što ste iza Uroša Živkovića, koga ovom prilikom pozdravljam, rekao da se sa njim, ono, iako se konsultujem i za život, ali kao, eto, ako bi imao neki pravni problem, prvo bi se njemu vratio. I gde se završava taj moment kao, aha, ja sam tu osobu i poštujem ga i kao stručnjaka, ili je, i kao stručnjaka i kao ličnost, dobro, ali ovo je moj biznis i život na kraju dana i ja donosim ovakvu odluku. Nekad bila ta odluka mimo toga, ili si kao, ha? Apsolutno. A mislim, ne, opet sad tu zavisi, da to sam baš jutros napisao, ja sam osoba koja neće kupiti lepe patike ako nisu udobne. Znači, nema veze šta, znači, kao da li ti je bitnije mišljenje ono okoline ili šta ti sam misliš o tome. Ako ja mogu da kao nisam siguran za neku stvar, pa da eto želim ono pomoć prijatelja. Ali ukoliko ja razmišljam, a dosta razmišljam o svemu životu što radim, i ako racionalizujem ili osjećam da želim ovako, po cenu bilo čega, ja ću to da uradim. Jer znam zašto sam uradio. Tako da da, dešava se i to. Koliko si puta kajao zbog toga? Nikad u životu. Stvarno? Da. Nije zašto u životu. A to zato što si, kako si do sebi objasnil, kao ha? Nema, u tom trenutku to meni bila najbolja odluka. Nema tu sad. I svega sam nešto naučio. Jedino što možda bi kao ostavio to, ja volim da kuvam mnogo. I nisam upisao srednju za kuvara. Nešto su me smuljali roditelji da odem za kompjutere, ako mrzim kompjutere i dan danas. I, ali sam vrlo brzo sam se vratio i prebacio iz te škole u neku drugu, tako da je ispalo sve okej na kraju. Ali to bi možda uticalo na moj život, možda bi otišao u ugostiteljstvo da ja budem radnik, što da. Ne verujem da bi bio srećen kao danas. Tako da je to. Ali, ima sada toliko kurseva gde možeš da naučiš da budeš vrstan. Kuvam ja sam kući, nemoj ti ništa da brineš. Znači, jako, bukvalno. Tako da, ne kajem se ni zašto. Čak, mislim, to nije greška. Ako ti veruješ u to i znaš zašto je razmišljaš i posvećen si i znaš zašto je radio, to ne može bude greška. Znaš, to je kao situacija koja se desi posle, ne znači da si ti pogrešio. Znači da se tako desilo, jebi ga, ono, život, druge okolnosti, možda nije vreme, a možda i to što ti se čini da je greška, ćeš vremenom shvatiti zašto se desilo ili ono, da ima neki dublji smisl. Imam dva pitanja koje svakom gostu postavljam. Ajde. Jedno je, šta je tvoja najveća lekcija iz pandemije? Nemam lekciju, da mogu da pijem više nego što sam mislio. Pošto igrali smo kata 0.24, tako da mnogo smo se družili, a sad neka životna lekcija, iskreno nemam. Ni u kom smislu. Naravno, potvrdio sam tu da je ono, kao, znaš, kad su radili ono najduže istraživanje, 75 godina, mislim, je trajalo. Da, je u sreći, da. Da, znači, najbitniji ono aspekt sreće je koliko imaš socijalnih veza i dubina. To je prvi, a drugi je dubina tih socijalnih veza. Meni se samo to potvrdilo i opet mislim da je to, iako nas ima ono 7 milijardi ili koliko već, mislim da se to, gubi se to, da. Pogotovo dubina. I eto, to je ono što kao, normalno manje si izlazio, manje si družio, to je ono što podsjetio sam se, ja to nikad nisam zaboravio i stvarno sam vrlo svestan toga, zato sam i organizuo da ovo druženje bude uživo. A sad neku ogromnu mudrost, nemam, ono, agilan pristup poslovanju imam svakako, tako da samo sam imao priliku da ispoljimo tu našu agilnost. Bez koje veštine, osobine ili znanja ti danas ne bi bio ovaj Stefan 32 godine pune sa kojom ja danas pričam?
rekao si da nema transformativnih iskustava, ali nešto, niti da postoji nešto što je konstantno u tvom životu, ali... Znaš sad, kako ću sada isfilozofirati na kraju? Slušam te. Ja čitam Seneku, tako da je to okej, potpuno. Ja mislim da su najvažnije dve osobine ili kako god aspekta čoveka. Jedan je potencijal, jer koliko god mi prosipali, sada svi smo misli, nismo svi isti. Znači jedna ta prva stavka je potencijal koji ti imaš, naravno njemu može se radi ukoliko želiš da radiš. A drugi aspekt je hrabrost. Ne znam, sad da me pitaš da li hrabrost može da se boostuje, nemam odgovor na to pitanje, ali sad kao sklop te dve stvari su mene dovelo u priliku da radim sve što sam uradio. Tako da, a pored svega toga imam, sad mislim da se rođen tako, imam taj okorili optimizam koji me baš ono smara u smislu sve je moguće, stalno sve je moguće, malo može. I upornost koja kad moje romantično i nežno srce shvati da svet nije kakav bi ja volao da bude, da kažem, a sad ću da ti, brate, sad ću da ga izgoram do kraja. Tako da to je naravno uz kreativnost koja mene prati od malena. Tako da to bi bio neki, kako sam se nahvalio za kraj, brate. Znači, kao da sramota, do sada nisi, da, okej. Okay. Ne znam da li ja sam, da li nisam, bio sam iskren u svemu, tako da... Hvala ti što si bio moj gost i hvala ti pogotovo u ovakvom tom životnom trenutku koji nije najsjajniji mogući, ali sljedeći put kada budeš na nekom vrhu, onda će, mada će te onda svi u stvari zvati i vući. Ja ne, ja ne zaboravljam. Da. Ja često, ove stvari da, ljude ne zaboravljam. Ja često u šali nekim ljudima koji su onako baš dosta uspešni citiram oni narodnički stiha kao gdje je onaj moment gdje si bila kad sam bio niko. Da. Tako da to je ja važno. Ja sam tu kad si nekoga. Da, važno je da ljude, da budemo tu za ljude i da ih nekako podržimo, pa makar i da stojimo kao ovi tu pored njih kada nisu na vrhuncu svog raspoloženja. Suština života. Ili ostalog. Kao uspomenu na ovo gostovanje, Fusnota ti zajedno sa Krojačevom školom poklanja godinu dana pristupa online platformi za učenje, tako da naći ćeš i tu nešto. Znači, kako ja očekio sam neki odmor u Švajcarskoj, ono, hvala. Polako, čekaj da postanem kao Rogan, pa ćemo bit će i Švajcarska. A svima koji pratite ovaj podcast imate kod za 20% popusta Fusnota, tako da i vi možete nešto novo da naučite. Stefani, vidit ćemo se još nekom prilikom da razgovaramo onako sa širokim osmehom slične ovakve teme. Hvala ti. Hvala tebi.